Javio sam se tačno pre godinu dana kada sam pozvao moju generaciju da bude disciplinovana, da ostanemo u karantinu. Ispostavilo se da je to imalo velikog efekta. Sada vas sve pozdravljam ponovo, sve vas koji ste se vakcinisali, ali i vas koji se niste vakcinisali. Ipak, zasluga za to što je u Srbiji sve manje bolesnih, sve manje umrlih, pripada onima koji su i preležali koronu i onima koji su se vakcinisali. Zato pozivam sve vas koji se niste vakcinisali da to uradite. Recite, zar nije lepo da ceo svet pominje Srbiju kao jednu od najuspešnijih zemalja u tom smislu? Dajte, vakcinišete se, pa da budemo najbolji, da pobedimo.